dramatičan konflikt između Marije Kulić i Miljane Kulić, majki poznatih iz reality programa, nastavlja se sa sve većom žestinom. Poslednje optužbe su se odnosile na nasilje, dok se Marija odlučno brani i iznosi svoju verziju priče. Sve je počelo kada je Miljana javno optužila svoju majku Mariju za fizičko nasilje. Tvrdila je da je Marija bila nasilna prema njoj, te da je čak pretila da će je odvesti u toponicu. Ova optužba izazvala je veliku pažnju javnosti, koja je već bila upoznata sa turbulentnim odnosom između majki. Međutim, Marija Kulić nije dugo čekala da odgovori na optužbe. Ona se brani tvrdnjom da su optužbe Miljane lažne, nazivajući je smrdlom. Marija tvrdi da je čvrsto stajala uz svoju ćerku i bila odana tokom njihovog zajedničkog učešća u realitiju. Ističe da je njihov odnos bio pun izazova, ali da je uvek bila tu da podrži Miljanu. Situacija između Marije i Miljane postala je predmet pažnje medija i publike, budući da je njihova veza prolazila kroz brojne uspone i padove. Ova najnovija optužba za nasilje dodatno je podigla tenzije i razdor između majki.